I Frida navija isto. Ajde, plavi. Pravo lajno ima više. Evo, Ivor je tu. I Jasmin. Ala, ala. Svi su tu. Vikica, niš bez vas, vidi ja. Ništa nema bez Vikice, vidi je. Vikica, glavno. Jebi ga, vi samo snagu, a Timuje, važno. Radi smo sada, Timu napravi grešenje. Jesi, da. Timu smo trebali sada napraviti. Bilo bi im lakše onda, jer moraš, oni samo pumpaju, a ovi... Dakle, oni gdje se sad zjebati, ne znam.